Došao je trenutak da se moja ekipa i ja rastanem od vas. Ako nekome bude žao, znači da smo postali prijatelji. A uvek je pomalo tužno rastati se od prijatelja, naročito kad se ne zna koliko će rastanak da traje. Međutim, nemojte žaliti za doktorom Tomićem i njegovim pacijentima. Jer, iako ih ne budemo vidjeli, oni će nastaviti da žive, rešavaju svoje probleme i problemčiće i van nas i van televizije. Možda nije trebalo večeras ni ja da se pojavljujem. Možda je bilo dovoljno reći, serija, emisija, Lice mu naliče je gotova. Od sada će vas zabavljati drugi autori, drugi glumci. Međutim, ja sam pomalo sentimentalan kada dođe kraj jednom tako velikom poslu, poslu u kome ste i vi svojim pismima i sugestijama mnogo pomogli. Pomalo sam tužan jer znam da na ovoj našoj televiziji, kada se nešto završi, kada se televizor ugasi, ništa za nama ne ostaje. Sem toga, imam još jedan zadatak. Treba da vam predstavim svog starog, ili bolje reći mladog prijatelja, svog najvernijeg i najbližeg prijatelja u ovom teškom i pomalo smešnom poslu, Novaka Novak. Nemojte mene da okrivljujete što se on do sada nije pojavljivao. Mi reditelji smo manje stidljivi, a on kao humorista više voli da se drugima podsmeva nego da se njemu smeju. Ja sam na to navikao. Dakle, Novak, Novak. To je znači sve. Nije što se treba da kažeš. Da treba da kažem ili da pročitam ono što smo se dogovorili da ću pročitati. Ako ti je zgodnije. Ja zbilja ne znam kako izgleda jedna dobro uhodana ordinacija jednog dobro uhodanog psihijatra, jer do sada ja stvarno nisam imao potrebe da pravim posetu nekom drugom doktoru osim doktor Tomiću. Ali sudeći po našem televizijskom iskustvu, u takvoj jednoj ordinaciji mora da je velika gužva. Mi smo samo za 5 mjeseci rada primili 20.752 pisma sa molbama, žalbama, pretnjama, zapažanjima, podacima, lagarijama, vicevima, dostavama. Obavili na hiljade telefonskih razgovora, proputovali zemlju i uzduž i popreko i ispisali oko 1000 stranica teksta. Ako računamo da smo imali svaki put oko 1.000.000 pogledalaca, onda govoreći jezikom statistike, naš program je gledalo oko 30 miliona ljudi. A to su isti su to. Da, ja govorim jezikom statistike. Pa da, možemo nešto tamo. Kao cela Skandinavija sa zemljama Beneluksa. Naravno, mi smo program pravili za Jugoslovene, a ne za Skandinavce. Sreća njihova. Da, jer su problemi raspodele, preraspodele unutrašnjih rezervi, samoupravljanja komuna i varijabilnih delova naši, a ne skandinavski problemi. Saradnja tolikog broja gledalaca obavezuje nas na to da se svima najtoplije zahvalimo na dragocenoj pomoći bez koje bi naša petomesečna delatnost bila mnogo manje uspešna. Bolje kaži odmah da nam ne pišu više, jer sad pišite ustanovama koje su zadužene za to, mi smo završili svoj posao. U stvari, eto, to je sve što mi treba da kažemo i što smo mi htjeli da kažemo. Ako još nešto ostalo, to neka kaže ova naša posljednja emisija. Zbog. Ili ne, bolje doviđenja, pošto se mi uvek ponovo vraćamo. Pa ćete nas vidjeti i u novogodišnjoj noći. Djoko, gde si navrao ko june u plac? Ponio sam dokumenta da istrpam u džak. Pa dobro, zar nisi to mogao tamo da staviš nego si morao da dođeš u ordinaciju? Od straha sam zaboravio kako smo se dogovorili. Pa dobro, zašto se plašiš? Od čega? Kako se ne plašim? Upali smo u ordinaciju, krademo dokumenta. Nego, znam ja šta radim.
5 mjeseci on ovdje sluša šta mi pričamo i piše, kao znači skuplja, kao dokumentacija, analiza da vidi od čega smo bolesni. I ko zna šta će onda radi s tim, kad jednoga dana zatvori ordinaciju. Kako ko zna? Predaće i otpadu? Našu muku. Dobro. E, moj Đoko, ali si naivan. Koga briga naša muka? Ko zna kome će on to da da? Ma šta kažeš? Nego kako? Ne dam ja da se moj intimni život, tako reći, moj unutrašnji, psihički život, povlači koje pude. Ja filmska glumica. Ne daš ti, ne dam ja. A, šta ti? Pravo, ti možda i nemaš psihički život. Ja ne. Možda nemaš ni dosije. Ja ne. Tako da ja. A o kome su veliki papiri? O meni i o mnogim drugim interesantnim stvarima. O vama. Sigurno. E ako je to samo o vama, ja onda neću da kradem dokumenta. Stani. Izvoli, skupljajte sami. Sram te bilo. Ovoliki čoveka plašiš se. Ako nas uvate? Ćuti, skupljaj, meći u džaka. Ti go... Ja... Eđe Đoko. Eđe telefon. Eđe, javi se. Tebe traži. A što mene? Nisam ja ovo izmislio. Tebe traže, Eđe Đoko. Cela je tvoja egzistencija vezana za telefon. Idi javi se. Idi javi se, posumnjaće ljudi ako se niko ne javi. Idi, Đole, javi. Halo! Ko? Doktor Tomić? Sad ću da vidim. Šta ćeš da vidiš, Đoko? Sad ću da vidim. Jel tu? Jao, Đoko. Jao, sve ćeš da upropastiš. Glup si, skloni se. Alo! Zašto se, molim vas, sad javljate u ovo nevreme kad nema nikoga? Vidite da vam se niko ne javlja. A? Onaj drug što se javio. Đoka. A on se to pogrešno javio. Kako ne? Ne znam. Ko sam? Ja znam ko sam. Nisam ja. Odnosno, ko sam je. Koko? A? Ko? Oho. Slušajte duže, pa zašto vi odmah maj? Jao, što je bezobrazan. I ja vama na isti način. Eto, čim ti zgrabiš telefon, sve moraš da pokvariš. Jao, druže, blaže, vidite šta piše doktor onome seljaku Stanimir. Đoko, ovo nije čitalački čas. Požuri, trpaju džak banđe. Znam, ali ovo mu dođe kao karakteristika. Šta lupaš koješta? Danas više nema karakteristika. Dobro, možda personalci ne pišu, ali pišu psihijatri, evo. Slušaj šta kaže, danas se Stanimir odjednom pokazao u drugoj boji. Čudna bi čuda, taj Stanimir je premazan svim mogućim farbama. Ja, evo za mene. Aha, oho, Đoka Pavlović je neobično sposoban čovjek. Šta kaže? Bolje radi, Đoko Bančine. Čekaj, kaže, neobično sposoban čovjek za sebe lično, a zbog korištenja veza i vezica, neobično štetan za okolinu. Šta kažeš? Ništa. Ne, čitaj Đoko. Čitaj Đoko, da vidimo šta nauka kaže za tebe. Kaže da si bitanga, čitaj. Neću da čitam. Da, ja ću čitam. Da vidim s kim se družim. Neobično štetan za okolinu. Dobro, to sam ja već pročitao. Ako, nek se čuje još jedan. Neobično štetan za okolinu. Štetan za okolinu. Dobro, za okolinu si štetan. Novi red. Za okolinu štetan, novi red. Njegovo posljednje povezivanje sa drugom Blagojem neobično je karakteristično. Koji je to Blagoj? A ja, jes! Blago je ja. Produkt birokratskog perioda brani po zicije na koje nema prava. Jo, sranga. Šta gledaš? Šta zviriš? Ovo su neki komplimenti.
Za koga? Za mene, sigurno. Drug Blagoje je divan, drug Blagoje, koji i treba da u preduzeću Blagoje rukovodi, Blagoje. Što piš? Sigurno da piše, pisme sam i umem da pročitam. I tako dalje, sve najlepše o meni. Tužit ću ga sudu majke mi. More, pametan sam ja. Sve to ima da uništim. Šta se koga tiču naše slabosti? Za svaku dobru reč sudbina što je dala, za svaki pogled blag, za svaki smeh joj hvala. I kad bi srcu moj što više sunca dala, za svaki srećan dan neko bih jer malo dobroga kroz život čovjek nađe i sunce već za tren, za oblak opet zađe. I kad bi srcu moj što više sunca da, za svaki srećan dan od sveg joj srca hvala. Ušli su. Jao, to je sve zbog tebe. Zato što si pismen, zato što hoćeš da čitaš. Izvolite. Dozvolite da vam pridržim neka kaput. Neka reći sad ću, hvala. Zluzi Đoko, ne mogu se. Jesmo opkoljeni. Jao. Peti sprat, druže Blagoje. Pa šta hoćeš? Kaži, hvala Bogu što nije 20. Jao. Hajde, daj mi ruku, a ti stani na Sims. Je li ima grad, grada Sims? Ima. Hvala. Evo grad. I drugu nogu. Jel si dodirnu zemlju? Kakvu zemlju? Kako nisam stigao ni do četvrtog sprata? Pa šta hoćeš? Hoćeš lim da ti nabavim? Idi malo i peške, brat. Šta, sestro? Je li vam žao što zatvaram ordinaciju? Kako da nije, profesor? Nećete valjda zbog toga plakati? O ne. Znate, najbolje je bilo da vi svakom pacijentu skuvate jednu dobru kafu. Jer ćete se svakim od njih malo duže zadržati. Treba da pregledam kartone, dam analizu da i preporučim lečenje. Da, ja sam sve kartone lepo uredila.
Ja ne smem. Dobro, ne pucite me. Idu. Što je? Dobro, neću izdržati. Ti, Đoko, celog života guđeš. I stalo ti nešto nije dobro. A ne pitaš kako je meni. Jao! Sestro! Molim, profesore! Molim! Šta je ovo? Šta je ovo, profesor? Ma to je neko prevrtao po našim kartonima. Treba, gde su moje dokumente? Sve ono što smo 5 mjeseci radili. Čujte, sestro, meni je neko pokrao dokument. Dobro je knjiga tu. Pogledajte, molim vas, da li je kod vas sve u redu. Hoću, profesor. Alo, jesi li ti, Mile? Molim te, ovdje je doktor Tomić. Slušaj, kod mene se desila jedna vrlo neugodna stvar. Nestala je cela dokumentacija o bolesnicima. Ko može? Pa sigurno neko od njih. Đoko. Slušaj, molim te, dođi odmah. Nema potrebe, dođi sam. U redu. Zdravo, Mile. Sestro, je li kod vas u redu? Đoko. Molim. Ovaj doktor mora da je malo... Zove miliciju. Što se mene tiče, može da zove traumatološku kliniku. Ja ne mogu više. Izvučite me, nema. Pst, samo. Izvolite. Šta čujem, zatvarate, a? Ordinaciju da, sedite. Da. Znači, sve vam je jasno. Čuli ste sve probleme koji muče našeg savremenog građanina, za vas ne postoji ništa što je nepoznato, imate lek za sve i svakoga, psihoanaliza je gotova. Nema potrebe da budete ironični. Ja, ironičan, mislite, a? Recite mi, doktore, kako da se lečim? Vi? Da. Pa zar vam nije lakše kad dođete kod mene? Izvičete se, tresnete mi sav vaš gnev u lice, zbog tuđe nehatnosti, zbog nemara, zbog nebrige. Polako, doktor, polako. Ne tražim ja da vi izlečite slabosti koje dolaze sa strane, a muče mene iznutra. Ne, ja znam da vi niste stručnjak ni za privredu, niste stručnjak ni za organizaciju i upravu. Ne, znam ja da to vi niste. Mene interesuje lek za mene kao pojedinca. Vidite, sad tu postoje teškoće. Desila se, znate, jedna vrlo neugodna stvar. Nestala mi je dokumentacija o pacijentima. Divno. Sve moje beleške, to je... Divno, doktore. 5 mjeseci mi dolazimo ovdje, govorimo, 5 mjeseci vi slušati i sad je sve palo u vodu. Kao da nikad ništa nije ni rečeno. Ne brinite, naćemo mi to. To je uzeo neko kome je stalo da ne saznam njegovo pravo lice. Razumete li? Da. Vi, na primjer, niste. Ja? Pa vi znate, doktore, da sam ja uvijek govorio otvoreno. Dobro, možete li da se setite svih slučajeva koje smo govorili kad smo se sastajali? Đoko, skači slobodno od ozgo. Nemoj više da se mučiš. Ovaj tek sad ima da počne da priča sve svoje muke. Ne budite smešni, doktore. Ko da se seti svih problema koji su iskresavali pre reforme, za vreme reforme... Ne. Znate, ja bih vam rekao nešto što nema veze sa reformom. Nešto što je u vezi sa nama, sa ljudima. Znate li, na primjer, doktore, čemu služe društveno-političke organizacije kao Socijalistički savez, sindikati, Crveni krst i tako dalje? Nemojte mi postavljati smiješno. Znači, znate, jel te? Hoćete da kažete to su organizacije u kojima mi sa određenim ciljevima radimo dobrovoljno kao društveni radnici, izgrađujući time i sebe i druge. Organizacije u kojima su sredstva od članarina i drugih prihoda
namenjena određenim društveno-političkim ciljevima za ostvarenje tih ciljeva, jel te? Tačno. E, vidite, izgleda da nije tačno. Jer ako hoćemo iskreno da govorimo, ko da radi dobrovoljno kad postoji toliko plaćenih službenika, grdni profesionalci postoje. Ja znam, na primjer, neke opštinske uprave crvenih krstova i koji imaju toliko plaćenih službenika da na njihove plate ode ceo budžet. A za finansiranje celokupne njihove delatnosti tih organizacija ostaje 160.000 dinara godišnje. Prekinite ga, druže Blagoje, ne mogu više da izdržim. Zašto ti ne možeš da izdržiš? Pa ne plaćaš ti te funkcionere. Ili da vam pročitam, molim vas. Da vam pročitam neke statističke podatke, pa vi opet recite kako sam ja gnevan čovek, kako ja planem za najmanju sitnicu. Evo, molim vas, drugovi su u Sloveniji pedantno ispitali ovih dana da oko 50% preduzeća kod njih ima direktora sa osnovnom ili nedovršenom osnovnom školom. Kod nas još nismo pravili statistiku. A s druge strane imaju 14.000 građana sa visokom stručnom spremom i vidite još 3.000 inženjera, pravnika, ekonomista koji u industriji rade manje važne poslove. Neverovatno. Zašto? Zašto neverovatno? Zašto? Možda ljude ne interesuje da idu na konkurs za direktora. Čime su stimulisani? Ako neko plane, prvo plane na direktora. Ako neko od direktora u svom preduzeću čak i istera nekakvu bolju organizaciju, nekakve principe rentabiliteta ili produktivnosti, uvek se u kolektivu nađe neko koji zakuka po socijalnoj ili sindikalnoj liniji. Ne vidim šta ste time hteli da mi kažete. Ništa. Vama ne vredi ništa ni govoriti. Jer sutra ćete opet reći, ukrali su mi podatke. Neobičan ste vi čovjek, dragi prijatelji. Strašno bih volio da vas vidim na vašem radnom mjestu ili na sastanku vašeg kolektiva. Znate, sa tako vanrednim shvatanjem situacije, sa vašim jasnim i uvek tačnim pogledom na probleme, vi mora da ste od neocenjive koristi za vaš kolektiv. Doktore, ja sam Jugosloven. Ja se bavim opštim problemima, a za svoj kolektiv nemam vremena. Ovuda. Večeras zatvaram ordinaciju, pa bih htio da porazgovaram sa svim pacijentima. A, hoćete da im date lek, jel? Lek, naravno, na opštem planu, principijelno, kruglo na ćoše, koliko da se lek da. Pa ko ume njime da se leči, neka se leči. Vi ste uvek ironični. Izvolite, Vudo, sključat ću vam već u salu. Jao, što me nagazi ovaj gnevni. Bože, što sam ja neki malerozan čovjek. Evo, noge mi potpuno utrnu. Djoka je već sigurno u gipsu. Blago. Druže, Blago, toliko je mali, ovaj Sims, ogliznuću se. Nisam ja, Đoko, projektovo zgradu. A ti si, Đoko. Izdrži još malo. Stiže pomoć dok ne stige. Smiri se malo. Alo! Je li to stan Đoke Pamovića? Ja sam ovde. Prvi lupaj. Ne kaže vama drugarice Eva, nego drugu Đoki. Znam da nije tamo. Odnosno nije tam vijest, ovdje on, odnosno nije ni ovdje. E, molim vas, drugarice Eva, požurite što pre. Treba da sklonite nekako doktora iz ordinacije i ponesite merdevine. I jeste, zbog Đoke. Jau! Jau, hala je ovdje ladno. Da nećeš da ti slučajno instaliram i grejalicu, jel? Tetka! Tetka, brzo, mi nađi merdevine i jemu. Ma šta će ti jema i merdevine? Nemam pojma, samo znam da je Đoka opet nešto zabrljao i da će danas da mi plati za sve. Ajde, ma ajde, dobro.
Molim vas, molim vas, propustite, sestra, ona kažem doktoru šta sam vidio. Molim vas, dragi prijatelji, danas stvarno nemam vremena. Pa kako nemate vremena? Dobro, ne, molim, šta bi vi uradili, vi? Kad bi vidjeli čovjeka kako visi na prozoru na trećem spratu. Znate šta, ja bi legao pa bi se ispavao. Znači da se ispavao. U redu. Molim. Ako to može pomogu ovom što visi na trećem spratu i na petom spratu. Na pet, dobro, ne znate ni koji je sprat. Ajde se, molim. A molim vas, ne, nemojte se posljedniti. Ajde izlazite. Spava, se bude. Izlazite, molim vas. Da, molim. Šta? Duni. Šta da? Duni. Et, met, ne u vlas. Pazi. Pa ja se slušam. Ajde. Dobar dan, doktor. Dobro je što si došao. Šta se dogodilo? Desila se jedna vrlo neugodna stvar. Aha. Naime, pokradena mi je sva dokumentacija o bolesnici. Znači, je li sve bilo zaključeno? Bilo je sve zaključeno. Svaka fioka bila posebno zaključena. Da, u redu. Znači, teška provalna krađa. Pa sad ja ne bih rekao da je baš teška provalna krađa, jer je u pitanju svakako neko od naših pacijenata. Nije važno, doktore, ko je, nego kako je izvršeno. Uh-huh. Ako je bilo bijanje, onda je teška provalna krađa. Uh-huh. Znaš što, Mile? Da. Ja ovom svemu ne bih pridavao nikakav zvaničan karakter. Da. Pošto je u pitanju neko od naših pacijenata, mislim da smo dovoljni ti i ja. Da. Tako... Hvala na poverenje, doktore. U slučaju da je neko od vaših pacijenata, onda on izgleda nije daleko. Doktore, da li ste pogledali ispod stola? Jao, bivša slavo, Sveti Savo, pomozi. To recimo nije ispod stola. A da li ste, recimo, pogledali ispod ovog otomana? Ti sad ovo praviš stvarno kao pravu zvaničnu istragu. Nemojte, Mil. Ma molim vas, od nečeg se mora početi. Recimo, ako je ušao, on je morao da iziđe. Sigurno. Recite mi, doktore, da li je ovo jedini izlaz? Jedini. Znači, mogao i kroz prozor, Pa, sad, teško da je mogao kroz prozor, jer to je ipak peti sprat. Da, tačno. Tačno, dobro, ali ja iznosim pretpostavke, dobro. Može. Moguće? Moguće. Slušaj, Mile, izvoli. Da mi ne komplikujem mnogo. Da. Sej ti lepo tamo, a ja ću primati svoje pacijente. Osumničene te. Ne, nego redovne pacijente. Da, dobro. A ti sedi tu, ništa, posmatraj. Ništa vi ne brinite, bit će veoma diskretan. Postavi povremeno koje pitanje koje ti je... Doktore, ništa, ne brinite, bit će sve u redu. Ja ću biti diskretan kao ništa, nemojte da brinite. Bonjour, mon cher ami, bonjour, on y va faire le docteur Kilder. Merci. Je suis désolé, il y a beaucoup d'iznenades, nevérovatne, une chose incroyable, ça me joue à vous. Ça m'aide? Oui, ça va. Tato. Ja čuo mene, madame Mica, što ja stanuje kod njega, mon gazdarica, kaže meni, docteur Kilder ne travaille plus, ne radi više. Dobro vam je rekla, gospa Mica. Ah, doktor! Comment? Znači više vi ne gleda sa vaše lice u drugo naličje? Završeno je sa psihoterapijom. Znači Jugoslavo, sve dobro, tu bien, sve zdravo. Bravo, doktor! Mes félicitations! Bravo, doktor! Et moi, que dois-je faire? Šta ja radi sada, ja? Šta radi? Zašto vi? Comment? Et moi, ja hoće mene žene. Ja mnogo volim mene žene s jedna strankinja. A kojom strankinjom? Madame Persa! Čekajte, kako to Persa strankinja? A ona za vas strankinja ne, za mene strankinja da. Ona bila udata da, sad udata ne. A raspuštenica? A oui, raspuštenica, femme divorce, me. Très belle. Magnifique. Bravo, čestitam. Merci. Samo mislim da je pametnije se obratite matičaru nego psa. No, je ne vais pas. Ja ne ide kod matire dok ne zna jedna stvar. Dok jedna stvar meni ne bude clair, jasno. J'en fous, docteur, je suis fou, moi. Ja ništa ne razumem, ludo, ništa ne razumem. Razumi? Šta ne razumete? Ne razumem. Ne razumi, docteur, ne razumi jedna stvar. Ne razumi ja. Razumi, docteur. Ja mora, pazi, ja objasnim vama, ja, hoće moja Persa. Persa bila udata, a pa bilo devojka. Kao devojka zvalo se Petrovic. Aha. Ona posle uda se i zove se Nikolic. Ona posle razvede se i ona sada hoće uda se ponovo za mene. I hoće, zove se Persa ne daje. Razumi? Ne može. Sad ne može. Ona mora prvo. Kine ime od bivša muž. Mm-hmm. Razumi? Razumem. Znači hoće da se zove, neće više se zove Nikolić, kao ranije, nego hoće kao da se preziva Petrović kao devojka. Bravo. Briše muž, briše ime. Dobro.
to je Francuz, kako to briše muž, briše ime? U kom smislu, molim? E, ona više neće to muž, ona hoće drugo muž, hoće drugo muž, teta dirmo, a hoće mene, razumite? Pa čekajte, to može? A, može, briše muž, ali briše ime ne može. Razumite? Nije tačno. Evo i tačno, tačno, se žiste, precizaman žiste. E, gledaj, može, a ne može. Treba mnogo, gran procedura mogu. Regađevete mu tre. E, gledaj, čita. E, evo šta se treba radi da briše ime. Prvo, molba sa koje prezime hoćeš na drugo prezime. Drugo, iz koji je razlog. Treće, biografija život gde mora piše gde si bio, gde škola uči, gde žive, od kad do kad. Na to sve daš 250 dinara, marka i čekaš. Dobro, i to je sve. E, mene, sad se pukoman se, komor devr, kao meze, kako vi kaže, meze. Onda mora dobije uverenje o nastanjenja. Onda piše molba u Tiršova 1, na prijemni centar za uverenje. A to uverenje mora ima sve kretanje moja raspuštenica od oslobođenja do danas. I tu metneš taksa i čekaš. Dobro, znači to je sve. No, pazanko, još ne. Sad moraš dobiješ krštenica gde rođeno. Najnoviji model, kom voci auto, piše molba tamo gde si rođeno, platiš marka i čekaš. Pa dobro, to je najzad sve. No, pazanko, sad mora dobije potvrda da si od Nikolik razrebeno. Pa dobro, tu se pokaže onda... A, stane sam, ne pokaže se. Opet piše molba, takseno manko i opet čeka. Pa dobro, onda sad to dobijete. A, ui, da, a, onda rekomans, revenun, a nobuto, opočinj s početka, opet. Sad piše molba, sega sud, da oni tebe izdaju potvrda da nisi bio u fioka. Molim vas, lepiš marka, čekaš, posle pišeš molba na javno tužilstvo, da nisi pod istraga. Lepiš marka i opet čekaš. Dobro, stanite, arrêtez-vous, Jugoslav, arrêtez-vous, evo te administracion. Posle piše molba da dobiješ potvrda da si Jugoslav, a da nisi možda iz Gvatemala. I vi ste sve to pitali. Ki, moja? A, može si pa fu, moja, Žan je ludo, Žan. Da bi Žan, moga čeka, piše, čeka, čep, lepi make, čeka, Žan je lud. A šta radi moja persa posle? Moja persa lađe neko drugo mladoženja. I oženi se moja persa. A, ne, Žan je ludo, Žan dok čeka postane deda, razumi? A, šta bi ti hteo, Francuz? Da na osnovu presude o razvodu, da se ono jednostavno prebriše prezim. A šta će da rade 40 službenika koji će sad imati jedan fin posao da zavedu, razvedu, taksiraju? U tome je naš osjećaj za kolektivni rad, razumeš? 40 ljudi na jedno rešenje. Ej, Francuz, to! Čekajte, Žan, molim vas, nemojte biti malodušni. I naša administracija će jedan put biti bolja. Koman, bit će bolja? A, doktor Kilde, tužur, bit će bolja. Stalo mi kaže, Žan, bit će bolja. A kad moja persa, Nikolik Petrović, bude persa, ne daje. Kad ona bude, bit će bolja. A, bit će bolja kad bude, ne daje. Amen. Izvolite, molim vas, u veliku sali. Izvolite, policije, gospodin policaj. Izvolite. Moja persa bude, ne daje, da ili bude, ne daje, ne? Bude i da i ne. Eksplike, može. Džiha, džiha, četiri noge, sve četiri krute, džiha, džiha, svi idemo. I nećemo više da se vratimo. A zašto idemo ako nećemo više da se vratimo? Zato što smo zdravi. Izlečio nas doktor Tomić. Pše ansambl, pše izlečena laka konjica. Milo mi je što čujem da se zdravi. Pacijenti obično to retko izjavljuju. Kakav doktor, takav lek. Kukurek! Kukurek! Čujte, recite mi, jeste li pristupili nekom od pozorišta? A, ne, mi smo sada slobodna umetnička trupa. Da, čitali ste kako sada svi idu u slobodne umetnike. Znate, moj ansambl je pripremio jedan program koji ćemo izvoditi po raznim kolektivima, raznim selima i prigodom prigodnih prigodnosti. Da, a šta ste pripremili? Pše ansambl! Pše izlečena laka konjica! Ima čast prikazati vam dramatizovanu scenu licem u naličje. Za svaku toplu reč, što gori, a ne greje, za svaki vedar smeh, kad niko se ne smeje. Ordinaciji doktora psihijatra, scena prva. Ja sam doktor Milivoje Tomić. Momci, na mesta.
Dobar dan, dobar dan. Uđite, sedite. Sedite, čoveče, šta vam je? Smirite se, smirite se. Kako da se smirim kad treba da stanem, bre, Stanimire? Da stanem i da prestanem. Kuci na vrot. Stvarno kuci na vrot, Stanimire. Na šarulju i mrkulju i na uvrnuti poljoprivredi problemi. Zdravo i šta radite? Dobro, dobro. Smirite se. Dođite sljedeće subote, porazmislit ću u fotelji. Ja, sestro, ja. Pustite sljedećeg. I jao što sam ja gnevan. Što sam gnevan. Pitam ja vas, doktore, znate li vi pošto su jaja uvozna, a pošto naša domaća? Hej, Blago, jeste to vi? Ja? Čekajte, otkud vi? Ja sam tke ansambl tke laka atletika. Ja sam čovjek koji čuti. Pa će da prečuti. Držite ga, momci, takav nam treba, držite ga! Šta ću vam ja, ako igrate licem u naliče, onda vama treba blesiti. Molim vas, prestanite za Bog. Pređite svi u veliku salu, inače neće stići primiti sve ostale pacijente. Ajde požurite. Ja, doktore, još ne mogu da idem u salu zato što imam ovdje posla. Hoću reći, ovdje nema više posla. Ja, ajde, požurite, molim vas. Djiha, djiha, četiri noge, sve četiri krute. Djiha, djiha, ide noce, sade fraze ljute. Djiha, djiha, ide noce, sade fraze ljute. Jao, da je sad ovdje Đoka Pavlović, pa da može da me čuje da mu kažem kako ću ja da odem, a ću opet da se vratim, Đoko. Ajde, ajde, požurite, požurite. Ide lice, nosi fraze ljute, ide... Ako molim vas, zar je malo gužve danas, pa šta ćete i vi ovdje? Pa sestro, hitno su nas zvali. Hitno? Pa dobro, šta ćete merdevine? Pa pojma nemam, penji se, ma kuda da se penjem? Na merdevine! Ali prosto, ma nemam pojma, zašto? Važno je doktora privući ovamo. Ali zašto? Nemam pojma, ništa. Hajde, pašete još i boša, levo, stranu, volite. Pa šta ja, pri mene nećete da tražite da podstanu stranu, hajde. Nije se, Cirka, mi je doktor kada da spavam. Jer će od toga da prestaje da više čovjek na prozoru na pesmu spavati. Samo meni se to ne čini ovdje. O, samo mi još to treba. Da. Uju. Molim te, a šta će to biti? Pa pojma nema, šta će biti, nema pojma, znaš. I ja se isto lečim kod doktora Tomića, ali ja sam lakši slučaj. Evo, kaži mi, molim te, kako ću ja odavde da dovučem doktora odavde? Ma joj, pa nema pojma, ma vići nešto ili pevaj, a ja ću da terciram. Jao, to mi izgleda glupo. Ma zašto glupo, ajde pevaj. Jao, to bi bilo jako interesantno da napravimo zemski hol. Čekajte, molim vas, siđite dole sa tih merdevina. Ovo je ordinacija. Ma zašto se vi stalno bunite, sestra? Pa šta ako je ordinacija? Tamo je psihijatar, pa takvi su njegovi pacijenti. Služajte, pustite vi njih neka. Samo pevoj ako niko hoće da pevi. Samo neka ne ulaze preko. Tako je, tako. Ajde, sad ćemo da... Ajde da pevamo. Više, molim vas. Da mala, zatreptala, rado znala, na jastuk je tiho pala. Jedna zvezda, mala, jedna zvezda, mala. Pitala me. Kad kenguri idu na spavanje, kad im kažu laku noć, laku noć, laku noć. Laku noć! Doktore, molim vas dođite ovamo da ih umirite, pa ja stvarno ne mogu... Znači, najzad imamo pravu ludu kuću, ajde. Čoko! Čoko, brže! Daj ruku. Ne brini se ništa. Brže! Kad ga one sapletu, neće skoro da dođe vam. Brže! Ajde. I ja obre, Đoko, nisam znao da će ovako težak. Slušaj, sad ću ja da dođem tamo, pa ću tebe da izguram napolje. Čekaj samo da se popreš.
ja, što je visoko. Pa i Đoko, jel tebe nije bilo strada da stojiš ovdje? Pa bilo me. Pa što si stajao onda? Đoko, sad ću ja polako da siđem na Sims, a ti ćeš meni posle da ću ja tebe. Jesi siša? Jesi siša? Polako Đoko, ja sam na samu ibicu Sims. Utrnule mi noge. Đoko, daj mi ruke, Đoko. Ne mogu, utrnuo sam sam. Đoko, slušaj Đoko, ako su ti utrnule ruke, dođi ti i siđi ovamo, pa mene izguraj, pa ću posle ja da siđem dole da izguram tebe, pa ćeš onda da se ti vratim da izguraš mene, pa... Da zovem ja vatrogasce. Sad ću ja da zovem vatrogasce, imam ja vezu sa njima. Đoko, nisi ovaj da lud, pa ceo sve treba da dođe da smo pokrali naše slabosti, Đoko. Jao! Vraćaju se! Ja vas zaista ne razumem. A mislite, doktore, da ja ovo sve razumem? Izvinite, molim vas, drugarice, ja sam na redu. Molim vas, doktore, mene nešto stavite. Dosta, molim vas, prestanite za Boga. Ja već počinjem da gubim nerve. Kome treba ja da se obratim kada mi je teško? Hoćete da kažete? Hoću da kažem da ste me potpuno izlečili od anomalije. Što je svima smešno i meni je smešno. Što je svima tužno i meni je tužno. Eto, to me raduje. A šta mi je sad, na primjer, smešno? Doktore, sve. Evo, na primjer, ovo, doktore, dozvolite da vam pročitam ovo. Nova narodna pesma. Car se Laza bori protiv Fraza, diskutujući na bojnoj večeri da li će Turke seći pučinku ili prosto kako koji dođe. Tu je Srbe silno izmučila diskusija, žalosna je majka, tri su dana tako besedili, a četvrtog propalo je carstvo. Duhovito. Duhovito. Dakle, i vama je smješno i meni je smješno, znači zdrav sam. Šta je, doktore, znači našli ste, a? Šta to bile? Pa mislim, drug se našalio, pa sad je šala pošlo, pa je vratio. Mi se smijemo zbog sasvim druga. Zdravo, zdravo se smijemo. A to je to zvoljeno, samo se vi smijete, ništa. Ja, doktore, da, nisam vas ispričao ovo. Doktore, imam jednog poznanika koji radi u prvoj mesnoj zajednici opštine Zvezdara. On je tamo zadužen ovako za kulturno-prosvetni rad i... Razumete? Pa, šta? Neće više to da bude. Kako neće? Tako, neće kvit. Pa ako neće, on hoće drugi. A zašto drugi kad može on? Pa rekli ste da neće. A što me pitate zašto neće? A da vas pitam zašto neće, pa zašto neće? E, doktore, vidite, on je tamo zadužen za televizor u prostorijama zajednice. Aha. Uključuje ga, isključuje, plaća pretplatu, odnosi da. Ga na servis kad je potrebno i tako dalje. Dođemo kao neki službenik televizora. Da, razumijem. Da. I? I, doktore, neće više to da bude. Neće sebi da povećava posao. Razumijete? Čekajte, imam ovdje, samo da vam pročitam. A evo ga. Doktore, ovako. ZAMP. Zavod za zaštitu autorskih malih prava prvoj mesnoj zajednici, tako dalje. Naša kontrolna služba, tako dalje, odavde, doktore. Pošto smo ustanovili da vaš TV prijemnik nije prijavljen našem zavodu i da za njegovo korišćenje ne plaćate autorski honorar... Čekajte, kakav honorar, kome? Autorskom zavodu. Čekajte, ako se plaća već televiziji pretplata, zašto se plaća autorskom zavodu? Doktore, televizija plaća autore, a mesna zajednica autorske honorare ZAMP-u koji treba da zaštiti prava autora koji su već plaćeni, odnosno zaštićeni. Izvinite, ko koga štiti, od koga i zašto? Nije važno, važno je da je smešno. Pa dobro, ako je smešno, zašto se ne smete? A zašto da se smete? Pa, doktore, je vama smešno? Ne, nije mi smešno. Ni meni. Vidite. Doktore, šta je to sa nama dvojicom? Mi smo ili obojica zdravi, ili obojica bolesni. Smirite se, prijatelju. Sedite, molim vas, ovamo, u veliku salu. Ovamo. Izvolite. Izvolite. Doktore, ja bi ovog unakrstio pitanjima. Ovaj mi je sumnjiv. Eto. Djoko, šta je? Djoko, nabavi mi, molim te, šta? Dva deci antifriza, da se ne zamrzne malo. Sad ću, evo, sad ću, šta? Alo, je tamo, daj ti druga Savu. Onog, brate, što radi u dobrovatrogasnom društvu, ne ugasio i plamen. Da. Šta
šta će ti otrugaci, ako Bog znaš. Još samo treba da me zaviju, a sa šmrkovima. Ma da vas skinu odavde, druže Blagoje Sava. Halo, jes ti Savo? Slušaj, molim te hitno dođite ovamo. Šta ko? Ma ovdje Đoka Pavlović. Jete, druže, je mi vi malo što se rekušte da došla. Ne, ja sam odspavao i ona je stvarno više ne visi na prozoru. Slušaj, Savo, zapisaj adresu. Sad visi jedan drugi. Sviđa, šta se vas tiče, brate? Ma što ti izgledim na temo, šta se to vas tiče? Mi izgledim na temo. Druže, brate, ne brinite vi ništa. Oni će stat hitno da stignu vamo. Ako vama nešto zatreba, vi slobodno kažete. Ja se prijatno, druže, brate, prijatno. Prijatno, samo prijatno. A u se urzo sam. Gledam, doktore, da li ste to vi, vi ili ste vi onaj od prošle nedelje, a vi ste? Kako ste? Sej. O, ne pitajte, doktor. Što? Ne pitajte, užas. Šta? Nestao Blesin. Kako nestao? Ukraden, doktor. A toliko sam vremena utrošio dok sam od njega napravio aparat. Ma dobro, dobro, nemojte sad. Oj, ovo da je samo to. A šta još? Kidnapovan Lupko. Majmunče. A toliko sam truda uložio, doktore, da sam od njega napravio majmuna. Pa dobro, šta se sad može? Oj, da je samo to. Pa zar još nešto? Nestala sva poverljiva pošta ćutologa i moj referat za kongres u Ćutincima. Da, da. A kongres počinje noćas, tačno u ponoć po Griniću. A zašto u ponoć? Pa gluvo doba, tišina. Treba se dobro učutati u probleme, treba se pripremiti psihički na unakrsna čutanja delegata, pa razne čutalice. A dobro, dobro, pa... i to ćete vi preživjeti, ne bi. Oj, daj samo to. A što znam, ima još nešto? Ukradena maketa za spomenik u Ćutincima i članske karte. A članarina? Članarinu smo srećom na vreme potrošili, ali arhiva, sve. A dobro, sumnjate li na nekog? Pa, sigurno to učinio neki antičutolog ili neki brbljivac, ekstremista ili neki diskutant, da, da, fanatik. Jete, a Blešimetar? Ko zna gde je. Velika je potražnja bila za njega, doktore. Svi su hteli da bude u njihovoj sredini. Pa, evo, vidite, pišu. Vidite, možda ga je uzeo ovaj. Kako bi došli do Blešimetra? Pa, vidite, ovaj možda. Hteo bih da izmerim koliko je moj komšija... Tako dalje, vidite. Vidite telegram, možda je on. Našem preduzeću hitno potreban blesimetar stop. Ko zna gde je, doktore, kod koga je i šta sve mere s njim. Plašim se, doktore, pregoreće na nekom problemu, pući će igla, eksplodiraće na nekome. Sad, za Lupka se ne plašim, jer on lupa svakome koga navije. A proći će on dobro kroz život. A znate li vi da sam i ja pokraden? Kako je? Da, da, sve su mu uzeli. Sva dosije, i vaš dosije je nestao. Sad, za mene je lako, jer ja evo imam duplikat, vidite, čuvam ja. Sve sama prazna kartija, sve od bez reči do bez reči, ništa ne napisano. Znam, ali vi ste ponekad nešto i kazali. Ne, ja samo ću. Vi to mislite. Vi ste u stvari, niste ni bili svesni kad ste bili oslobođeni kompleksa ćutanja i mnogo što ste vi rekli za ovih 20 nedelja. Nemojte reći. Da, da. Jo, jezik pregrizo da Bog da kakav sam. A zašto se to? Pa, treba da se radujete, vi ste ozdravili. A što sam izneverio svoje ćutomišljenike? A ne bojte, svi oni ponekad nešto kažu za vas. Prećute, naravno, iza leđa. To mi se ne sviđa. Ja ne volim da ćutim nikome iza leđa i po ćoškovima. Ja svakome sve pravo u oči očutim. A oni vama tako, vidite. Onda neću više da ćutim. Pa, za koga da ćutim, doktor? Imaju svog... A ne... Čekajte, a šta ću da radim sa ovim poštenim ćutačima? Ma dobro. Pa vidite, oni traže od mene da im prećutim neki problem, da im pomognem. Ma pustite, šta se sad to vas više tiče? Pa jes pravo kažem. Da, sigurno. Imaju svog poslanika, pa nek ćuti po zvaničnoj dužnosti. Imaju svog predsjednika opštine, pa nek on ćuti. Zašto je plaćen? Šta se ja tu više mešam? Tako je. Znači, vi ste sada razumeli da ste izlečeni. Jeste. I, molim vas, šta ćete u buduće da? Vi ćete da? Ja ću u buduće da? Da ćutim. Pa kako da ćutite kad ćete da govorite? Vi ste izlečeni, za Boga. Pa dobro, znam to ja, ali ne znam da li znaju oni. Ma koji? Pa moji sagovornici. Pa znam čim čuju da govorite. Znaće da govori. Pa da, tačno.
Imate znači, pravo, doktore. Znači sve u redu? Sve u redu, doktore. Sve u redu. Hvala vam. Niko nije učinio toliko za mene kao vi. Doktore, mnogo ste uradili za mene. Hvala vam. U redu, pustite to, molim. Ne, doktore, znam ja to bolje od vas. Ja sam prosječan čovjek, što kažu, i sve je u mom životu bilo prosječno i malo. Plata je bila mala i pažnja mala i malo je vremena bilo da me drugi saslušaju i moje su priče bile male i sve manje i manje i manje i manje i manje, dok jednog dana nisam ućutao. Onda ste me vi primili i saslušali ste me do kraja. I to je jedino veliko u mom životu. Hvala vam. U redu. Hvala. Hvala bi da li ovako da se nađem s vama potpuno privatno. Na čašu piva, na primjer. Hoćete? Hoću, doktore. Doću. S Bogom. Znači, vi ste sada izašli. Jesam. Jesam, doktore. Znači, u budući ćete... I... Govori. U buduće čutanje, što rekao Hamlet. Znate, doktore, Hamlet je prvi počeo da čuti. A svet se vekovima pitao, da li je Hamlet lud ili se pravi lud? A Hamlet nije bio ni jedno ni drugo. Hamlet je bio prvi čutolog. Zbog. Ne, molim vas, ovuda. Htio bih da porazgovaram sa svim pacijentima, pošto je večeras posljednji naš sastanak. Izvolite ovuda, u veliku salu, ovuda. Sestro, imamo li još pacijenata? Profesore, ja stvarno ne znam šta ću večeras. Zašto? Pa došli su i oni koji uopšte nisu redovno dolazili. Znate, baš večeras kad nam pokradena sva dokumenta, oni traže konačnu dijagnozu i lek. Ma dobro, pustite, saslušat ćemo mi sve njih. A znate da nema redovnih pacijenata? Recimo, nije se pojavio ni Đoka Pavlović, ni Blagoje. Blagoje? Pa ja sam vidio Blagoje. On je sad sigurno našao neki topao kutak u velikoj sali. Možda. Idemo da vidimo. Koga još imamo? Djogo, ja sam posorila mraz. Što ti je čovjek sakrio podatke o slavostima i zaspo? Djogo. Zdravo. Ja kažem više, oni me tjeli da spava. Kako si? Dobro si, hvala na pitanju. Otkud je on? Pa popio se ovim sporednim lesicama za požar, pa malo se. Lesicama se popio. Lesicama. A gdje su ti lesice? Pa kako neće, što vi se stalno njima? Vi ste te lesica. Lijepo je. Pazi sam. Djoko, biđi brzak. Dobro, znači više neće više. Ja mogu mirno da spam. Pa da vratit ću kad bude neko treći posao. Biđi. Ajde brzo, da sakrijemo džak dok nije došao. Ajde. Ali je težak. Težak je kad je pun sa slabostima, a još statistički. U redu, molim vas, počinite sa mnom u veliku salu i tamo ćemo porazgovarati. Brzo. Pusti ga. Zvolite, udar? Ajde, vidimo. Što vi kažete? Vidite, doktore, mi imamo neka posla. I Đoki nije dobro, bolestan je, žuri. Ne možete ovamo je sve zaključano. Izvolite tamo u salu. Bolestan, Đoko, bolestan si.
Kaži da si bolestan. Pa nije. Čekajte. Nije bolestan. Pa baš nije dobro. Ja ću vas sve pogledati. Idemo svi u veliku stvar. Da ga pogledamo. Da, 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 ne bih se izlećemo. Ajde, ajde. Pogledaj, pogledaj Žo. U veliku stvar. Šta mi? Izvolite, Vuda, Vuda. Dragi moji prijatelji i drugovi, došao je trenutak da se oprostim sa svima vama. Naravno, to još ne znači da ste svi vi izlečeni od vaših neuroza, psihoza, kompleksa i ostalih psihičkih obolenja koje muče savremenog čovjeka. Mučit će vas i dalje, ali sve manje i sve manje. Na osjetljivog, senzibilnog čovjeka utiču iznenadne teškoće, stvaraju u njemu sumnje i sukobe, a prošli mjeseci nam nisu baš bili tako laki. Međutim, možete mi vjerovati kao lekaru da će iduće godine već biti bolje. Za sve imam samo dva leka. To je prvi lek da vjerujete. Vjerujte i sebi i drugima. Vjerujte bez kolebanja u svoje sposobnosti. I nema teškoće koja neće biti savladana. Imajte ponosa, drugovi. I vaše neuroze i vaši kompleksi će potpuno nestati. Drugi lek. Govorite otvoreno i pošteno. Da ništa ne ostane skriveno i potisnuto u vama. Naše razgovore, psihoanalize, prenosila je televizija. I ako želite još nešto da kažete, još nekom da poručite, recite sad. Ovo je posljednji trenutak. Ja bih htio da kažem nešto onom svom starom drugu bivšem Skojevcu. On možda nema televizor ili me uopšte i ne gleda. Ali neka mu prenesu drugi, ako uopšte znaju na koga mislim. Rekao si mi pre neki dan, ako te ikada uhvati strah od sutrašnjice, pošteno se osvrni na sve ono što smo do sada stvorili i straha će nestati. Jer mi smo imali i većeg neprijatelja od nerentabilnosti. I zemlja nam je bila spaljena i pusta. I tri fabrike smo imali na Republiku, a pevali smo. Zašto sad da kukamo iz toplih soba, iz automobila, iz novih fabrika? Eto, to si kazao. I kao i obično, ti si bio u pravu. Da kažem ja. Ja da kažem. Djoko, skloni malo unutrašnje rezerve da prođe. Ja bih hteo da kažem nekoliko reči mome Spasoju. Spasoje, čuješ li me? Jao, Spasoje, znam te. Zavukao si se sad u neko ćoše i praviš se toša. Računaš, tebe se ovo ne tiče o čemu sad pričam ovde. Pazi, Spasoje, budi dobar, Spasoje. Radi, Spasoje, da budeš rentabilan, konvertibilan. I, Spasoje, kvalifikuj se. Jer neće večito stručnjaci, inženjeri, lekari, profesori da te vuku na svojoj grbači. Slušaj. Bolje to ne spominjite. Može neko vas da pita isto za kvalifikaciju? Ja imam svoj kvalifikovani staž u preduzeću stručni. Ja. Znam. Ali ipak... Izvinite, molim vas. Druže Đoko. Jes, šta je? Mi smo onaj džak što smo našli sa dokumentima potpuno spalili po svim propisima. Kakvim dokumentima? Neki kartoni sa imenima, neki papiri što je neko napisao. I mogu da vam kažem da je svašta napisao. Čekajte, to je moja dokumentacija. Čuti, bre, ko te šta pita? Pa kada mi doktor pita? Znači vas dvojica ste to ukrali. Vas dvojica ste to ukrali. Svu našu muku, sve naše slabosti, vi ste spalili! A? Jesmo i šta hoćeš, a? Hoćeš da se te naše slabosti povlače ovde, da i svima ne tičemo na nos, jel? Spali smo, pa šta hoćeš? Ja! Ti! Ja sam spalio, ne ti! Ti si rekao ko? Ne, nego ja sam rekao ti, a ti si rekao ne, vi. Ja sam rekao ne, ja. Ne, ti si rekao on je vi. Rekao ti. A ti si rekao ja. Ti si rekao, ne, ti si rekao ja. Prekinite, molim vas, nemate razloga da svađate. Evo, ja se uopšte ne ljutim. Možda i bolje što svega toga nema. Da. Sada ste bar čisti, bez ikakvih slabosti. Kako da se ne svađamo? Kako da se ne svađamo? Šta se njega tiče moje privatne stvari? Mene? Da, tebe.
Tebe, tebe! Ne, ti si rekao mene. Ne, ti si rekao mene. Ne, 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 ti si rekao ne, prvi ti si rekao treba, a treba si da kažeš nisam mene. Ja rekao, ja sam rekao tebi. Nisam ja rekao, nego si ti rekao. Rekite, bolje rekao? Da se smijete, nego da se svađate. Kako da se smijemo? Kako da se smijemo? Nešto je najbolji lek. Kako da se smijemo kad nije ništa smešno? Ništa da napravite da bude smešno. Možemo li po onom starom meksenetevskom običaju? Da, možemo. Šta je? Doktore, doktore, tu potrebi vatru paliku. Neka, neka, nema potrebe, ne, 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 sedi, sedi. Jao, jao, jao. Nastradao sam na naučnoj bazi testa. Aj, ja. Izvinite, mislio sam da ste čas. Ja, čas. Ovo ženama, drugarice, nemojte dozvoliti da vam muškarci uvek odozima. Znate, kolega, ja sam potpuno za principijelnu diskusiju. E pa znate, ja sam za teoretski razgovor. Alo, alo, Simo, Simo, imaš neku vezu sa milicijom? E, slušaj, jao, jao! E, bolje hitna pomoć! Čutite, čutite, čutite! Od svih ovih 20 psihoanaliza, najpametnije je psihočutoza. Kom? Kolariću? Paniću. Pletemo se sami, otpliću, kolariću, paniću, sebe zaplićemo, kolari, sebe zaplićemo, otpličemo, kolari, zaplićemo, kolari, kolariću, paniću, pane sebe, otpličemo, otpličemo, zaplićemo, zapleti, opleti, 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 Miro! Zapleti, Miro! Opleti, aje, aha, prija, opleti, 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 Otpleti! Otpleti! Ča, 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 šta ti bi, ne znam, paniću, kolariću, zapletiću, otpletiću, paniću, otpletiću, kolariću, paniću, planeriću, zapletiću, otpleti ti, otpleti ja, otpleti ja, zapleti ti. Šalio sam se.